Evo sad u subotu igraju Cagliari, Palermo, Kup Italije. To je ovo prva utakmica i to je ovo Kup Italije i derbi, najveći derbi ovo Kalča. Pa i prve lige. I to je veliki derbi. Oni su igrali 8 puta, 4 puta je dobio Cagliari, jednom je Palermo odneo pobedu i 2 puta su igrali nerešeno. 2 puta nerešeno, 4 puta Cagliari dobio. Jel ima šanse Palermo? Palermo ovo ima šanse ako bude ovo iz kontre. Ako iz kontre pobede, oni će iz kontre igrati, ovi će napadati.